Ja sam Marija Džeba, ex Šabić, a pozdravljam Ono TV i sve gledalce. Poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ili. Moja današnja gošća, Marija Šabić, modna kreatorka. Marija, poštovanje. Dobar dan. Kažite mi, molim vas, šta biste više, novca ili više vremena? Vremena, naravno. Uvek nedostaje, jel? Da li bi radili da možete da razgovarate sa životinjama ili da govorite sve strane jezike? Da govorim strane jezike, ipak volim ljude. Pobediti na lutriji ili živeti 2 puta duže? 2 puta duže. To je već lutrija. Tačno. Šta radite češće? Gledate dobar film ili čitate dobru knjigu? Čitati dobru knjigu. Šta vas više obraduje, poklon za rođendan ili novac? Novac. Odlično. Da li biste bili osoba koja ste sada ili postali neko drugi? Mislim da bi se odlučila da budem osoba koja sam sada. Kada bih postala neko drugi, nisam sigurna da bi se sama sebi toliko baš sviđala. I snašla, jel? Kažete mi 7 dana bez interneta ili 7 dana bez mobilnog telefona? Teško. Ništa ne bih htjela, ničega se ne bih htjela. Ne bi odrekla? Dobro, to je odmah. Kažete mi dobre cipele ili dobar sat? Cipele. Jeste li jutarnji ili večernji tip? Večernji. Život je izazov ili igra? Igra. Imati ili biti? Biti. To je to. Super. Hvala najlepše. Hvala. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Ili. Vidimo se. Svako dobro.